Čestitam. Da li je bilo zasluženo ili nije u sportu, to niko ne pita, vide se bodovi i vidi se tabela. Pirot vas je namučio večeras. Naravno, jedna nezgodna ekipa, pogotovo na domaćem terenu. Znali smo da kad uđu u seriju šuteva za 3 poena, da mogu da budu nezgodni. Večeras su, kada su pogađali te šuteve, oni su stizali našu prednost, kada su mašili, mi smo se vraćali u igru, odnosno mi smo ponovo gradili prednost, tako da sve u svemu jedna, da kažemo, dobra košarkaška predstava ovdje u Pirotu. Mislim da smo zasluženo pobedili, možda je moglo da bude lakše da smo neke naše greške, pogotovo u tranziciji, sanirali, odnosno da ih nismo napravili i da smo postali neke lake poene, a s druge strane ovako je slađe, ova pobjeda dosta znači, okrećemo se naravno sada odmoru, ja mislim koliko, 2 ili 3 nedelje ili do 20. januara, tako da imamo dosta... Dobro, ali Pirot imao dosta zicera promašenih. Ja bih rekao da smo se sami pobedili. Niste nas impresionirali do kraja. Pa dobro, mislim, i mi smo promašili dosta zicera, dosta sudičkih odluka nije išlo na našu ruku, tako da... I mi smatramo da nisu. Pa kada se to sve uzme u obzir, mislim da smo zasluženo pobedili, tako da... Mislim da je jedna dobra utakmica i to je to. Čestitam. Hvala.